Dragi slušaoci i prvi put dragi gledaoci, dobro nam je došli u moj podcast Srbija u mom srcu. Moje ime je, kao što već znate, Vesna Cvjetićanin i ovaj moj podcast, a naravno i radio program, ide svaki utorak u 7 sati uveče po kamberskom vremenu na vašoj lokalnoj stanici 2XX 98.3 FM. Ovaj put odlučila sam se da vam donesem i razgovor u slici, odnosno u videu. I velika mi je čast da pozdravim moje koleginice iz Evrope, a ja se trenutno nalazim u Somboru, moram i to da kažem i moji prijatelji, slušalci to već i znaju, Ivana Marčeta i Jelena Angelovski. Dobro mi došle. Bolje vas našla. Drago mi je da veza dobro radi, nemamo puno onoga što bi Englezi rekli delay, ali ja se nadam da će tako biti do kraja programa. Jelena i Ivana su profesorice književnosti, profesorice srpskog jezika koje trenutno, odnosno već izvestan broj godina, jedna malo duže, jedna malo kraće, žive u Švajcarskoj. Nedavno se rodila iz njihove ideje o kojoj su davno razmišljali, rodila se i jedna stvarnost koja se zove Škola Zmaj i koja je kako da kažemo, nije baš ni na zemlji, ni na nebu, ona je online, a može da bude i ovako u 4 oka, ali one će nam ispričati o svemu tome. Znači, škola srpskog jezika Zmaj. Jelena i Ivana, recite mi, koja želi da počne, recite mi kako je došlo do toga i šta se sve izdešavalo da bi Zmaj počeo da širi vatru našeg jezika svetom. Evo, ja ću prepustiti ovaj početak Jeleni. Hvala Ivana i hvala Vesna na pozivu. Mnogo ste nas obradovali i malo pre smo vam u ovom neformalnom delu razgovora rekle da je ovo prvi razgovor koji nas dve zajedno vodimo u ovom svojstvu predstavnica škole Zmaj. Mnogo nam je velika čast što ste nas pozvali u podcast i interesantno nam je da je ova emisija početak tog nekog drugačijeg formata. Nadamo se da će biti interesantno i prijatno i gledaocima i vama. Što se naše škole tiče, da, reč je o nečemu sasvim svežem i naša škola je počela kao što škola inače mora da počne 1. septembra, tako i naša počela 1. septembra ove 2025. godine. Okupljamo se polako. Kako je do toga došlo? To je jedna priča koja je počela jednim velikim stresom i jednom velikom neprijatnošću, ali se vrlo brzo, da kažem, preokrenulo u svoju suprotnost, kao što biva u bajkama u kojima se zmajevi pojavljuju. Često se neke situacije i neke životne okolnosti koje deluju na momente čak i tragično i strašno mogu izokrenuti u svoje najpozitivnije naličje. Nešto tako se desilo i sa ovom našom školom. Ja verujem da ćemo o tome možda i u nastavku razgovora detaljnije govoriti, ali ono što je važno za sam početak jeste da je Zmaj otelotvorenje jednog Ivaninog i mog davnog sna, da u ovoj zemlji u kojoj postoji velika i brojna zajednica naših ljudi, slično kao i u Australiji, omogućimo i pružimo nešto za čim već dugo postoji potreba, a to je jedna škola koja će na savremen način i način prilagođen sredini u kojoj živimo, ali i onome što mi unutra jesmo, pružiti sasvim maloj deci, malo starijoj deci, mladima i odraslima, dakle različitim uzrastima, različitim nivoima, u skladu sa različitim potrebama, ono što im je važno za razumevanje i razvoj sopstvenog identiteta, jezika i kulture, ali onog najboljeg što nas dve možemo da im pružimo sa svojim znanjem i iskustvom u toj oblasti. Ivana? Pa ja isto, kao Jelena, da se zahvalim na pozivu. Mi smo sada na ti, tako smo se dogovorile u neformalnom delu. Jelena je rekla suštinu, ono što je najvažnije, naravno mi ćemo to, nadam se, produbiti tokom ovog našeg razgovora, ali zaista je desio se jedan prelomni trenutak u avgustu, početkom avgusta ove školske godine, koji je bio onako prilično stresan, kao što je Jelena rekla, i prilično nemio, ali smo
odlučile da od tog brodoloma u kome smo se našle, napravimo brod i zaplovimo ovim putem na krilima zmaja. Mogu li ja, izvini što ste prekinula, ali samo da kažem, mogu li ja da samo dam jednu malu indikaciju o čemu se u stvari radi? Vi ste bile uključene u predavanje našeg jezika, deci u Švajcarskoj i već reći ćete nam da li je to bilo i šire. I onda ste dobili obaveštenje da vaš angažman više da prestaje, da više nije na snazi i jednostavno ste se našli u čudu zbog toga što niste znale šta se dešava i zašto se to desilo. Sad, da ne ulazimo u neke stvari koje možemo samo da nagađamo i koje nam nisu sigurne. Recite kako je, mislim, to je fantastično, ti si, Ivana, rekla brodolom i to jeste zaista kad čovjek odjednom onako ima neku svoju putanju, neki svoj put i onda odjednom toga nestane. Vas dve ste zaista se brzo organizovale, našle ste svoje tlo i svoju sigurnost neku i iz tog brodoloma vi ste se našle na kopnu. Kako je to išlo, Ivana, malo nam reci? Pa išlo je vrlo jednim interesantnim spletom okolnosti. Naime, kao što je Jelena rekla, nas dve smo u nekoliko navrata pričale o tome kako želimo nešto drugačiju školu od one u kojoj smo tada radile, koja će biti više po meri učenika, više po meri deteta. Često smo, pričajući o tome kakva bi to bila škola i da li možemo mi to da sprovedemo u delo, dolazile uvek do istog zaključka kako bi bilo lepo da osmislimo, stvorimo, napravimo svoju školu i da u stvari tu svoju ideju i svoju viziju te škole po meri učenika i deteta sprovedemo u delo. Ubrzo nakon saznanja da nismo više angažovane u narednoj školskoj godini, Jelena i ja smo stupile u kontakt, inače smo obe, moram da kažem, Pančevke, znamo se još iz Pančeva i pre nego što smo došli u Švajcarsku i to je jedan interesantan, eto isto, splet okolnosti. Čule smo se i u tom prvom razgovoru, osim toga što smo se požalile na to da smo potpuno sluđene i kuda sada i šta sada, koji je sledeći korak, već u tom prvom razgovoru smo nekako potpuno spontano, ja sad Jelena ni ne znam ni kako, ali potpuno spontano, ok, možda ovo trenutak za ono o čemu smo već toliko puta pričale. I to je bilo izrečeno u afektu verovatno ili kao intuitivno, a onda kada smo završile taj razgovor koji je bio vrlo dug i buran, moram da kažem buran zato što je bio ispunjen tim osjećajima koje smo tada u tom trenutku gajile, ja sam zaista sela, dobro razmislila i shvatila, pa da, ovo je trenutak. Toliko puta si, Ivana, rekla sam sebi, izgovorila naglas da želiš drugačiju školu, iskoristi priliku. Prilika se desila, što bi rekla. Jelena, kako si se ti osjećala u vezi toga svega? Da, ja bih voljela možda samo jedan korak unazad da napravim zbog toga što imam utisak da smo možda malo maglovito objasnile nešto što vašim slušalcima i gledalcima, tvojim slušalcima i gledalcima možda nije do kraja poznato. Postoji jedan veliki sistem koji organizuje Ministarstvo prosvete Republike Srbije. To je sistem koji se zove nastava u inostranstvu. Ta nastava u inostranstvu pokriva veliki broj zemalja na više kontinenata, vrlo je složen sistem, vrlo je dobra zamisao i veliki broj izuzetno stručnih ljudi uključen je u funkcionisanje tog sistema. Taj sistem podrazumeva angažovanje ljudi koji se nalaze u nastavi, dakle praktičara, nastavnika srpskog i učitelja uglavnom, iz Srbije, ali i ljudi koji žive u inostranstvu i imaju neku vrstu pedagoškog obrazovanja u optimalnom slučaju slično kao i mi, dakle nastavnici srpskog ili učitelji, koji se onda uključuju u tu nastavu. Nas dve smo bile poslate iz Srbije kao nastavnice srpskog u Švajcarsku kao redovni nastavnici u okviru te nastave. Ja sam provela u toj nastavi 5 godina
Ivana je provela 3 godine i u jednom momentu sam ja taj svoj status nastavnika promenila u status koordinatora, tako da sam 2 godine bila koordinator nastave u Švajcarskoj i još u nekoliko drugih zemalja, među kojima su i Australija i Novi Zeland. I taj posao je dakle ukupno trajao za mene 7 godina, za Ivanu 3 godine, ali je prosto organizacija tog rada takva da se ljudima koji ispunjavaju uslove taj ugovor obnavlja svakih godinu dana. Nama je odlukom ministra taj ugovor produžen proletos, da bismo u avgustu mesecu 2-3 nedelje pred istek tog ugovora saznale tako što je neko slučajno otvorio odluku na sajtu Ministarstva prosvete da postoji jedna nova odluka, da na toj odluci nedostaje nekoliko imena. I među tim imenima bila su i naša. Posle su se menjale, bila je još jedna odluka, pa još jedna odluka. Neka su se imena pojavljivala, vraćala, skidala i to je bio jedan vrlo, vrlo buran period za mnoge ljude, jer tu nije reč o tome da li ćemo mi biti angažovani na godinu dana. Mi smo ljudi koji su već u godinama, jer to podrazumeva naše iskustvo, koji imaju svoje porodične obaveze, koji imaju neke živote u tim zemljama u kojima se nalazimo. I napraviti tu vrstu rokade 2 nedelje pred istek ugovora predstavlja jedno, po mom mišljenju, kršenje ne samo zakona i nekih, da kažem, pravila dobre poslovne komunikacije, već i jednu duboko ljudsku nepravdu. I to je ono što smo nas dve i svi ti drugi ljudi, dakle nije tu reč samo o nama dvema, mi smo primjer iz Švajcarske, bilo je ljudi koji su bili pogođeni istim odlukama i u drugim zemljama. Prvo smo bile pogođene na tom ljudskom nivou. Najpre uplašene za svoju egzistenciju i egzistenciju svoje porodice, jer smo naglo ostale bez posla, ali i imale smo tu vrstu gorčine zbog toga što smo mi u tom sistemu, mislim na školski sistem Republike Srbije, 20 godina bila. I za tih 20 godina smo zaista davale sve od sebe i kao i u svakom poslu sa manjim ili većim uspehom, ali smo uglavnom predstavljale, da kažem ono što se tako u školskom žargonu kaže, primere dobre prakse. I onda se odjednom, bez ikakvog obrazloženja, mi do dan danas nismo dobila odgovor niti obrazloženje zašto se to desilo, sve završilo. Niko sa nama u tome nikada nije razgovarao. Sada, ja moram da stavim ovako ruku gore i da tražim slobodno. pravo da nešto kažem kao vodilac ovog programa. Hvala ti što si ovo iznela, ti si to sa svoje strane, faktualno činjenično stanje iznela, kako su se stvari desile i kako ste vi to doživjela i pretpostavljam Ivana isto tako. Kao svaki dobar novinar, a ja ne mogu da kažem da sam novinar, ja sam pravnik, a ovo mi je hobi, ali ipak odlika dobrog novinarstva je da se čuje i druga strana. A tu dolazi moja pravnička strana, da čujemo šta je druga strana ima da kaže. Međutim, ima jedan mali zvrk tu. Ovo je emisija o kulturi, tradiciji, istoriji i otprilike tako nešto. Tako da ja definitivno neću nikoga zvati iz tih krugova da dobijem neki zvanični odgovor, ali mislim da si nam dala jednu objektivnu sliku toga i pretpostavljam da ako neko iz tih krugova koji su donosili odluke čuje ovaj program, možda će imati želju da vam se obrati, ja vam to najviše želim. Hvala. Ovo je u stvari bio taj osvrt koji nam je bio važan da bismo napravili neku vrstu ipak podloge za to kako smo se nas dve osjećali u tim trenucima i meni je interesantno ovo što Ivana kaže, zaista sam ja imala taj utisak da je reč o jednom vrlo burnom periodu, ali obično se iz burnih perioda dese, iskristališu neke stvari koje su u principu racionalno dosta utemeljene ranije, ali nam je falila ono što se žargonski kod nas kaže herc. Falilo nam je herca da se u to upustimo i falilo nam je hrabrosti koje su nam okolnosti nametnule, jer kada su nas ljudi podržavali, pisali, nazvali nas i govorili samo hrabro, mi smo uglavnom odgovarali, mi baš nemamo izbora sad da li ćemo da budemo hrabre ili nećemo, mi moramo da budemo hrabre. Uživam se prilika, kao što rekao smo ranije. Eto tako, ali ja mislim da će to biti jedan u stvari zlatna odskočna daska, kako god to sad zvučalo neobično, za vašu školu koju ste nazvali Zmaj. Hajde da krenemo malo na to i čitav program traje pola sata, tako da smo mi sad već onako malo ugrizli u drugu polovinu dobrim delom. Recite mi kako je došlo do imena Zmaj, naravno
odmah se neka asocijacija javlja na Jovu Jovanovića Zmaja i tako. Malo o tome kako je došlo do toga i onda osnovne programe koje imate, koje Ivana već otprilike rekla za godišnje, mislim po godinama i tako, gde se spremate od sada pa nadalje. Pa evo, mogu ja da kažem. Da, to je iz tvoje kuće ideja. Da, naziv interesantno je zato što je Jelena godinama radila pre nego što je došla u Švajcarskoj u školi Jovan Jovanović Zmaj. Čim se javila ideja, ali ne ona ideja od ranije, nego tada iz tog razgovora kada smo rekli škola, kada se iskristalisalo definitivno škola, ja sam ušla u radnu sobu svog supruga i rekla, Jelena i ja pokrećemo školu, kako će se zvati? Bilo je njegovo pitanje, nije važno, čekaj, toliko imamo prečih stvari, može da se zove Zmaj. Tako da je Dimitri, moram da kažem, moj suprug zaslužan za ime škole i naravno kao što je asocijacija Vesna tebi bila Jovan Jovanović Zmaj, meni je Zmaj opet drag i iz drugog razloga koji ta asocijacija koju Jelena spomenula takođe na početku, a to je Zmaj kao jedno mitsko biće i koje je prisutno u bajkama, jer se nama definitivno su se neke stvari, poštujemo pravila bajki, ja bih rekla, sa svim onim osnovnim karakteristikama bajki koje bajka ima i ja se nadam da ćemo ispoštovati do kraja jer je specifično svake bajke srećan kraj, tako da se nadam da ćemo doći i do toga. Samo hrabrosti i upornosti. I sad ću napravim samo jedan mali time out za one koji su nam se sad pridružili. Ja razgovaram sa Jelenom Angelovski i Ivanom Mačetom, učiteljicama novo osnovane škole srpskog jezika i književnosti, kulture, tradicije, umetnosti, koja se zove Zmaj. Tako i Vesna, kao što si rekla, sada dopalo mi se ovo, kako si rekla, i tradicije, i kulture, i umetnosti, jer mi smo se trudile zaista i trudimo se u stvari da sve ono što je važno, naročito za učenje zavičajnog jezika, prvenstveno ako ga možemo tako nazvati, ima mnogih naziva, ali eto, koristit ćemo taj termin zavičajni, jednog deteta koje odrasta u inostranstvu, nije u pitanju samo naravno jezik, nego je ovo sve što si pobrojala. Jelena s te strane ima više iskustva zato što su Jelenina deca ta koja odrastaju u Švajcarskoj i onda ona može bolje da objasni kako se u stvari dete koje je poreklom i rođeno u Srbiji, a došlo kao malo u Švajcarsku, nosi sa određenim stvarima, zadacima koje se postavljaju pred njega. Jelena? Ili dete koje je rođeno u inostranstvu. Sad tu postoje zaista različite varijante. Ono što nam je svima važno i što će verovatno i tvojim slušalcima biti poznato i važno, jeste gde smo mi nalazile problem u školi u kojoj smo do sada radile, to jest u programima koje ta škola propisuje. Moram da kažem, oni su dosta široki u smislu da nastavnik tu ima slobodu da radi onako kako misli da treba i mi to i jesmo radile, sad praktično samo to nastavljamo, ali ti programi suštinski su imali jednu manu jer su bili pisani od strane ljudi koji nisu imali iskustva u učionicama u inostranstvu. To je jedan potpuno specifičan pristup, potpuno specifična škola, metodika i ciljevi te nastave, moram da kažem. Tako da smo mi u stvari prišle tom poslu sa strane onih koje pokušavaju da razumeju svet u kojem deca koje mi predajemo rastu, specifične okolnosti te sredine, specifične okolnosti vremena u kojem rastu i ono što je posebno, dakle specifično za naše đake, to je da oni imaju jednu kombinaciju vrlo složenu različitih identiteta i da princip po kojem škola treba da štancuje decu određenog nacionalnog identiteta tako što će da im nalepi nalepnice određenih amblema, simbola ili nekih poznatih reči, fraza koje im zvuče poznato iz recitacije, iz pesama, to je sve lepo, ali to ničemu suštinski ne služi. U to smo nas dve obe uverene, zbog toga što decu
u nekim kasnijim godinama, recimo već u adolescenciji, uvodi u jedno stanje konfuzije, jer se taj složeni identitet nije razvijao, da kažem, organski, nije razvijao prirodno i u skladu sa tom jednom šarolikom sredinom u kojoj to dete raste, možda i u samoj porodici ima više identiteta i onda to nikad nije jednostavno kao sad ti si to i ti treba da voliš i znaš to i to, nego je to zaista jedna, kako da kažem, sinergija različitih uticaja koju mi veoma poštujemo i trudimo se da u stvari svoje programe osmislimo tako da oni, zahvaljujući uticajima sredine u kojoj se nalaze, ali uticajima onoga što svako od nas u sebi nosi, stvorimo jednu posebnu kao slagalicu za svako dete koju će ono moći dobro i prirodno i spontano da usvoji i da prihvati kao svoju. To bi nekako za nas bio najveći cilj. A to se uvek u jeziku ogleda, zato taj jezik stavljamo na prvo mesto. Hvala. Ovo je vrlo jedna, mnogo dublja jedna analiza problema s kojima se naši prosvetni radnici u inostranstvu susreću, zbog toga što, kao što si ti, Jelena, i rekla, neka deca su i rođena tamo, Ivana je rekla deca koja odrastaju tamo. Znači, postoje te nijanse različitosti koje su u suštini veoma bitne i često znaju da se sukobe u toj mladoj ličnosti i onda taj nastavnik koji ima iskustva u takvoj jednoj sredini i u jednom takvom okruženju zaista može da doprinese značajno. I ja mogu da kažem da je naša škola u Kamberi srpskog jezika osnovana pri centru Sveti Sava, odnosno crkvi Sveti Sava u Fareru u Kamberi i podržana od naše vlade isto tako, vođene od strane Smilje Rajak, koja je jedna kvalifikovani profesor srpskog jezika i književnosti i zaista ulaže više nego što bi se verovatno očekivalo od jednog prosvetnog radnika, ali šta je, prosvetni radnik nije to, nego je ovako nešto. Veliki pozdrav za koleginicu Smilju. Drago mi je, znam da se poznate, pa eto, to je lepo čuti. Ivana, imaš li ti još neke delove koje bi htjela da kažeš? Mogu samo da dodam, ali Jelena je već ukratko rekla, ali stvar je izuzetno kompleksna. Deluje s polja lagano i ja mislim da smo se svi koji smo došli u inostranstvo, a pre toga imamo iskustvo samo u Srbiji, predajući srpski jezik, suočili se istim problemom, a to je sećam se kada sam počinjala da radim i kada sam ušla u učionice, to su različiti nivoji poznavanja jezika, toliko ih je bilo, da to što, prvo to su heterogene grupe su u pitanju, koje obuhvataju decu od 1. do 8. razreda. Znači sad hoću samo da pokušate da zamislite, vi ulazite u učionicu, imate decu, recimo 20 dece, a bilo je grupa, ja moram da kažem da sam imala grupe gde je bilo i preko 30 dece, grupe dece koje su od 7 do 15 godina. To što neko dete ima 8 ili 9 godina ne znači da lošije priča srpski od deteta koje je 14 godina. Znači, tu imate to je već jedna, presecanja sa svih strana. I onda vi treba, naravno, kada upoznate svu tu decu i kada vidite šta ko zna, i ne samo šta ko zna, šta ko želi da nauči, šta ko želi da postigne. Jedno je dete došlo zato što ga roditelji teraju, drugo dete je došlo jer želi da nauči ćirilicu, treće dete želi isključivo da se igra sa drugarima koji su našeg porekla. Tako da vi imate jednu takvu smesu, raznolikost, da. Jednu raznolikost i onda pokušavate da nekako uhvatite, pronađete neki smisao i da ga postavite kao stožer i da prigrlite tu svu decu koja će se zajedno sa vama držati za tu svrhu ili taj smisao koji ste osmislili i zamislili. Tako da tačno ono, Vesna, kao što si rekla, pokazala u stvari prosvetni radnik i glumac i zabavljač i narator i štošlja. Kulturolog. I pedagog
i što što. Da. Jelena, reci nam, zaista bukvalno imamo 2 ili 3 minuta, reci nam Jelena, ako je to tvoja sfera uticaja, gde školica ide odavde, pa kako, šta i kako? Mi se za sada orijentišemo kao što bi tako u školi trebalo da bude prema potrebama. Ivana je predavala u istočnoj Švajcarskoj i tamo ima mnogo dece koja još uvek imaju potrebe za nastavom u smislu da im nedostaju grupe u tim mestima, tako da mi polako otvaramo, evo za ovo vrlo kratko vreme, već nekoliko grupa imamo formiranih u istočnoj Švajcarskoj, tako da je to Ivanin reon delovanja. A moj reon je Cirih, ja sam tu sve vreme od kada sam došla ovde i tu sam godinama unazad i predavala, tako da ja imam nekoliko grupa u Cirihu, imam i odraslu grupu i predškolsku grupu, tako da sam ja malo, da kažem, raširila te uzraste, ali verujem da će se i u istočnoj Švajcarskoj te potrebe pojaviti onog momenta kada bude poznato da tako nešto imamo u ponudi i sada smo još uvek u fazi, da kažem, oglašavanja, ali to su nam eto početne tačke. Ja mogu samo Moj se prst negde pojavio. Reci Ivana, reci. Za taj kurs, za odrasle, kurs srpske kulture koji je jako interesantan i koji Jelena i ja planirano, osim toga što ga uživo držimo, ona u Cirihu, a ja u St. Galenu, da organizujemo i online. Tačno sam to da kažem. Znam da postoji nešto što se dešava van okvira onoga fizičkog prostora u kojem se nalazite i to je izuzetno značajno, pogotovo za decu i ljude i adolescente i odrasle koji žive tako daleko kao što su naša deca u Australiji. Recite mi kako ljudi mogu da vas kontaktiraju, imate e-mail adresu, imate Facebook stranicu, samo o tome pa da time i završim. Da, imamo i Facebook stranicu i Instagram stranicu, imamo e-mail adresu, ja ne znam Vesna kako je kod tebe to organizovano, da li će biti neki link, neki opis gde možemo da stavimo sve to da ljudima to bude... Biće, može, ali možeš i da kažeš koje je ime Zmaj, je li tako? Škola Zmaj, je li tako Ivana? To nam je... Tako, Instagram je Škola Zmaj. Da, Škola Zmaj, da. Dobro, znači ako vas traže, tako će vas naći, ja sam vas tako našla. Inače sam čula, ne mogu sad tačno da se setim, ali imam utisak da sam vas čula da li na radiju, da sam čula za tu školu. Ne znam kako je bilo, ali sam eto čula za vas. U svakom slučaju, dobro je. Pročulo se. Pročulo se. Drago mi je da ste prihvatile da budete moji gosti. Drago mi je da smo čule malo o prošlosti, kako se Brodolom desio i da ste uspešno uspele da isplivate iz toga. Nadam se da, i sigurna sam, sa takvim entuzijazmom i sa takvom pozitivnošću da će sve biti dobro i da će sve biti u redu, a možda bismo mogli da se čujemo kroz nekih 12 meseci da čujemo kako se stvari razvijaju. To bi bilo sjajno. Hvala vam još jednom, dragi slušalci, dragi gledalci. Moje ime je Vesna Cvjetićanin. Ovo je bio prvi video podcast koji vam šaljem trenutno iz Sombora, ali moći ćete da ga vidite svugde na različitim podcast platformama. Ja vas srdačno pozdravljam. Ivana Marčeta i Jelena Angelovski bile su moje gošće. Javile su mi se iz Švajcarske, profesorice srpskog jezika i književnosti u školi Zmaj. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.